Dobro jutro, Ana, i tebi i svim našim gledaocima. Naravno, kada govorimo o vakcinaciji protiv gripa, naš redovni sagovornik u ovom terminu je uvek doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. I sada ćemo čuti od nje kada će biti distribuirane vakcine i kada će početi vakcinacija. Doktorka, recite nam kada očekujete vakcine i kada je period kada počinje vakcinacija protiv gripa? Pa upravo Republički institut za javno zdravlje Batut je dostavio dopis u kome stoji da će sredinom oktobra biti distribuirana vakcina do Zavoda za javno zdravlje, a potom do domova zdravlja, kada će se i krenuti sa vakcinacijom. Ono što je značajno, da smo mi u ovoj godini povećali broj planiranih doza u odnosu na 2018. za 20%, tako da će oko 3.500 doza stići za okrug, planirano je tako, a od tog broja 400 je za Babušnicu, 500 za Belu Palanku, 580 za Dimitrovgrad i 2010 doza valjda za Pirot, za Dom zdravlja Pirot. I krajem oktobra obično počinje vakcinacija. Kome se preporučuje, a ko je u obavezi da se vakciniše, pošto postoji ta novina sada da se zdravstveni radnici vakcinišu? Pa od ove godine obaveze zdravstvenih radnika da se vakcinišu iz razloga što su oni u kontaktu sa bolesnicima i onda i oni dobiju grip od bolesnika i oni prenose grip bolesnicima. Ono što je prioritet, znači u ovoj prvoj godini od kad je obavezna vakcinacija protiv gripa, je da se vakcinišu zdravstveni radnici i zaposleni u zdravstvenim ustanovama koji su u bliskom kontaktu, odnosno neguju bolesnike, teške bolesnike u hospitalnim uslovima koji mogu dobiti grip i komplikacije od gripa. Zatim zdravstveni radnici koji sami imaju hronična oboljenja i zdravstveni radnici koji su stariji od 65, ukoliko ih ima, i zdravstveni radnici koji rade sa trudnicama. S druge strane, preporuka je za koga da se vakcinišu što se tiče pacijenata? Pa to je već poznato ko bi trebao da se vakciniše i to su naši pacijenti koji su odani vakcinaciji protiv gripa i svake godine dolaze da se vakcinišu. Hronični bolesnici, oni koji imaju metaboličke, šećernu bolest, bolesti pluća, srčani bolesnici, stariji od 65, sad već i javne službe i zaposleni u javnim ustanovama, već ranije bila preporuka i u pandemiji što veći broj i ostalih javnih službi. Tako da svi prosto koji žele da prime, treba da se jave kada bude vakcina stigla u domove zdravlja. I ove godine je vakcina četvorovalentna, što je dobro. Sadrži dva soja virusa gripa tip A i dva soja virusa tip B, koji su u ovoj sezoni cirkulišući u sezoni, koji će biti u ovoj sezoni. Koliko je važno da ta vakcinacija bude na vreme, zato se i preporučuje da bude krajem oktobra, koji je to vremenski period kada, da kažemo, i posle dođe onaj virus gripa koji se širi? Pa upravo se i zato zove i sezonski grip, s obzirom da se na našem podneblju, na području Republike Srbije, obično javlja krajem decembra, početkom januara, može februara, marta. Znači svake godine se grip različito javi, ali za mene kao iskusnog epidemiologa koji prati više od 20 godina ta kretanja sezonskog gripa, odnosno epidemijske pojave, može da bude i do kraja decembra vakcinacija. I recite nam samo da podsjetimo što se tiče prethodne godine, kakav je bio obuhvat što se tiče vakcine? Pa 2018. smo utrošili skoro sve doze, možda je ostalo par doza, a očekujemo ove godine da će biti i veće interesovanje s obzirom na kvalitet vakcine, da će biti četvorovalentna i da ćemo imati obuhvat, da kažem, obaveznu vakcinaciju zdravstvenih radnika i mislim da će svake godine sve veći i nama je cilj da se što više ljudi vakciniše protiv gripa, da ne navodim primere nekih bogatih zemalja u severnoj ili zapadnoj Evropi gde se vakciniše 90% radnika zdravstvenih.
Doktorka, hvala na svim ovim informacijama. Prijatno. Evo, Ana, čuli smo, kao što je doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, i rekla, sredinom oktobra očekuje se vakcina protiv gripa. Svi oni koji se redovno vakcinišu već znaju da ona počinje krajem oktobra, znaju gde da se jave, a svest, kao što vidimo, je svake godine sve viša, jer svake godine se i javlja sve veći broj ljudi koji se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Studio.